Može Maja da uđe unutra i Filip. Evo, ajde da vidimo sad ko će prvi komentar. Ne, može, Milana, ovi ljudi kod... Majo, ko je tebe pustio sad napred i izađeš? E, ajde Filip unutra. Evo, e. Dobro večer. Pa ćemo vidjeti o kakvim parama vi pričate i poštovanju koga vi poštujete. Majo, još jednom te opomenem, žestoko ćeš biti kažnjena. Pa ćemo vidjeti. Da li imaš poštovanja prema 50 drugih ljudi, a ti spavaš ceo dan u izolaciji? Je li tako? Pa nemojte ljudi biti bezobrazni. Meni samo govore dalje, dalje, šta dalje? Kad ne mogu, vazdo izaši napolje. Šta Milan, da budem tučan? Pa ne treba, ali jedno mora da prekine. Evo, ja ću se žrtvovat. Ti se njoj sve obraćaš sve vrijeme dok je tamo. Zato što mi dobacuje. Pa iskuliraj se jedno drugo. Pitanje je za tebe, Filipe. Do kada misliš lagati sebe? Dobro. Nas ne možeš. Aha. I do kada ćeš ići protiv sebe? Da budem zdalilan, jel? Zato i pusaš po svim šavovima. Vrati se onog starog, normalnog Filipa. Koji će biti sa... I priznaj sve, nemoj se bojati ničega. Aha. Ne piše ništa. A da, da, pa da. Mislim sigurno na Zolu, da se vratim Zoli. Pa dobro. I da mislim na to pa da... Ti znaš gdje si preseko, nisi preseko sa Zolom. Dobro. Ja ovako, ja prvenstveno, dok sam ulazio u taj odnos sa Dalilom, i nisam bio svoj, dok sam slušao neke određene priče, sa njene strane sad ću izuzeti Dejana i njezino ponašanje prema Dejanu i njezino nepoštovanje mene u nekim drugim situacijama, u nekim drugim navratima. Jednostavno, njezina priča, njezini pokušaj, kako ona, stvari koje ona radi, vjeruj mi, u momentu, ona stvarno što je rekao Stefan neku večer ili ovdje neko, i ima šlifa za tu zajebanciju, zna se našaliti, ima zarazan taj smijeh, pa počne plakat, pa naš ono čovjek i sad žališ. Žalim samo što sam bio s njom, vjeruj mi. Samo to žalim, Milane. Žalim zato što sam barem sazreo do te neke granice da vidim, i to zahvaljujući ovom prostoru, da vidim da neke stvari koje nisu dobre po mene i nisu dobre za mene, da ih prepoznam i da jednostavno se od takvih sklonim. Ja se mogu ovdje i našalit, i zajebavat, i sve okej. Okay. Mogu istrpit neke stvari s njezine strane do jedne granice. Kada vidim šta se radi ovdje i kako se meni stvari neke nameću, ja se iznerviram i jednostavno reagiram kako reagiram. Ja sam svoj, sada ću tek nastojat da budem svoj, da i u ovom odnosu, da i u ovom odnosu ne budem, koji nije dobar po mene, jednostavno da se sklonim od ovog odnosa. Jel znam šta taj, smije se Milan, zato se smije. Zato što vidim šta mi se i u ovom odnosu radi i kako se to odražava na mene i kako se i ja zbog nekih stvari se mijenjam. Jednostavno, vezano za Dalilu, apsolutno mene zanima ta žena. Žalim što sam neke stvari napravio prema njoj, a to je jedino što sam dozvolio da mi se zauzeta osoba dovoljno približi i zaljubi u mene i ja u tom momentu u nju. Zato mi je žao za sve što sam joj napravio, mi je žao. Ali kada vidim opet da me hoće u to vrzino kolo pošto poto, ne. Ne. Drugi ljudi, mišljenja, suze u očima, šta sam rekao, nisam rekao, nek tumači kako ko želi. Izvini, kako vrzino kolo ti Maji preti svaki put da će se vratiti kod Dalile? Ja, ti si u tom kolu. Okej, okay, ja sa Majom imam te neke... I večera si rekao da se odlučio s kim ćeš ući u vezu. Da, dobro. Ja u ludilima tim sa Majom kažem možda neke stvari... Kako ćeš da ovo djevojke ako on odlučio s kim ću vezu? Razdivio djevojke ovdje. Sada se ovo djevojke ovdje kante da smećeš na Dalile. Čekajte, ljudi. Ako on odlučio to? Ovaj... Šta što ne vjede kante? Dobro, daj Mićo. Čekaj, Mićo, ne menjaj temu. Da, totalno, čovjek skrenuo sa teme. Totalno. Ovaj... Što se tiče tih nekih stvari koje ja i Maja jedno drugome kažemo u svađi, to je već nešto drugo. Ovo je nešto drugo, ja sam se od toga sklonio, to meni nije potrebno, to meni ne treba, to nije dobro po mene. Niti jedan povod ne dajem. Ako se našalim, ja nemam problem i ovdje da za stolom i Dalila se našali nešto na konto mene i ja da nešto kažem u sprdnji, evo sad sam slobodan. I to je i zajebancija i neke stvari. Ovo, da bi ja razgovarao s njom, da bi ja bio s njom, da bi ja utjecao na njen i Dejanov odnos budući neki ili sadašnji ili bilo koji ne. Prekinite, ljudi! Apsolutno ne. Znači, ne zanima me ovakva osoba. I koja pokušava i koja radi ovaj... Koja danas dođe u radio i priča o Maji i Čorbi.
koja priča o Maji Čorbi. Ne, blamiram se ja, Stefane, ne ona. Ja se blamiram. Ja se blamiram. Ja se blamiram. Ja sam tučen, meni se rade neke stvari, a ja ne smijem, ja pazim kako dišem. Tako da ja se blamiram, a ne ona. Ovo, zato što sam ja prebijen i ovdje dolazim ko Scarface na novinare. Da, ja pokušavam da se ne blamiramo ni ja ni ona, ali ona, eto, hoće baš da se ja blamiram, a da ona radi šta voli. Stefane, a šta to i kažem ja tebe? Da, mene blamira. To je, a i sebe i tebe. Stvarno, Milane, ne znam više kako bi opširnije odgovorio na ovo pitanje i kako bi rekao ovim ljudima da mi je žao. Ti izgledaš kao neki drugi Filip. Okej, okay, drugi neki Otakle Filip. Maja ušla. Zato što sam... Dakle, nisi bio ni u cijeloj prošloj sezoni. I to je ono što sam ja kod Amidžija... Kao da si nešto na silu s nekim. Ne kaže niko da ti voliš nekoga. Kad mi se prezentirao onaj klip, kad sam sjetio, evo te koliko muke smo ja i ta ista Dalila prošli. Stvarno ovdje, naš ono, i momenata i lijepih i ovakvih i onakvih i ružnih i muke, dosta i teških situacija i momenata, samo ja i ona znamo kako nam je bilo u momentu nekim. Ali da sam ja, ja sam totalno izgubio pojam o ljudima, da ja takve kardinalne greške radim, da ja uđem s udatom ženom u odnos, neki umuvanje, neku vezu i pritom da je stvarno neko, po mene, možda ona po Dejana, po Marka, po Sanju, po Irvu, najbolji čovjek na svijetu. Po mene je užas. Okej. Okay. Evo sljedeće pitanje za Dalilu. Neću da više imam... Dalila, kaže ovako.